ovom trenutku damo sve od sebe, svi zajedno, da pokušamo nekako da sačuvamo mir. Mi smo zaista na ivici oružanih sukoba, zahvaljujući unilateralnim potezima Prištine. I ja vas molim, pre svega kao što je Jovana rekla, organizacije civilnog društva, čiji je osnovni cilj zaštita osnovnih prava i ljudskih i građanskih prava, ja vas molim da se oglasite povodom torture koji proživljavaju Srbi na Kosovu i Metohiji. Molim vas. Zato što moramo nekako zajedno da sačuvamo mir. I daću vam samo taj jedan primjer o kome pričam već danima i pišem na Twitteru. Dejana Pantića. Ljudi, gde je to moguće da 12. dan danas vi imate jednu osobu, Dejana Pantića, koji je priveden, za koga niko ne zna gde je. Niko ne zna gde je, niko ne zna da li je ozbiljan srčani bolesnik, da li je primio lekove ili da li redovno uzima svoju terapiju. I 12 dana njegova porodica ne može da se čuje sa njim ili da ga vidi. 12 dana. Na sve to se javlja šef Euleksa Vigimark i kaže, mi ne znamo gde je on. Pa šta radite vi na Kosovu i Metohiji? A zašto vi primate platu? I kako je to vama ljudski u redu? 12 dana porodica nije čula ni videla čoveka. Pa za šta god da je optužen? Gde to ima? Gde to može? Gde to na evropskom kontinentu ima da 12 dana advokat ne može da stupi sa njim u kontakt? Osim kratkim video pozivom. Da ne ode da vide u kakvim uslovima. Da li dobija terapiju? Da li ima lekove? Da porodica ne može da ode da ga vidi? Da porodica ne može ni da ga čuje telefonski? Ja vas molim, pa to je razlog zašto su barikade. To i zajednica srpskih opština, da nakon 10 godina imamo, uspostavimo zajednicu srpskih opština i da imamo poštovanje Briselskog sporazuma. Ja vas molim, koliko god se razlikovali, i znam da se razlikujemo po milion stvari, na kraju krajeva i u vezi sa Kosovom, da u ovim stvarima insistiramo na osnovnim ljudskim pravima i da time damo šansu miru. Jer drugačije će svi reagovati kad čuju vas, nego kad čuju mene da im još jedan dan drobimo svemu tom. Molim vas, to su stvari koje su nama sada važne za mir, za stabilnost i za naše evropske integracije. Kada pričamo o osnovnim fokusima koji bih ja volao da budu, dakle, u daljem našem zajedničkom radu, onda to svakako ostaje vladavina prava, zato što je ostalo da završimo izuzetno važan posao na donošenju i usvajanju zakona, koja, opet kako Jovana kaže, čiji plan je da ih usvojimo do kraja februara, to nije naš plan, to je naša obaveza u skladu sa Ustavom, tako da ne jurimo tek tako, već jurimo da sutra opet organizacije civilnog društva i svi ostali sa pravom ne bi rekli da nismo ispunili ustavnu obavezu, radili smo na tome i u mandatu tehničke vlade, i ono što je, mislim, izuzetno važno da napomenemo je da smo radili zajedno s organizacijama civilnog društva. Dakle, da je ta radna grupa bila inkluzivna, kao što je bila radna grupa za ustavne amandmane. I taj zajednički rad je kontinuirano išao i sa Venecijanskom komisijom Saveta Evrope. I da, ja razumem da je možda malo simplifikovanje da li smo dobili pozitivno ili nismo dobili pozitivno mišljenje Venecijanske komisije, ali nisu svi eksperti za Venecijansku komisiju, kao ni za zakon u okviru pravosuđa, kao ni za ustavne reforme, tako da je prilično, ja mislim, važno da kažemo i da komuniciramo sa našim građanima da li smo dobili na kraju krajeva saglasnost, što znači pozitivno mišljenje Venecijanske komisije, ili nismo dobili tu saglasnost, odnosno pozitivno mišljenje Venecijanske komisije, a dobili smo je. I još jednom da kažem kolika je želja izvršne vlasti da sarađuje sa organizacijama civilnog društva i sa stručnim relevantnim organizacijama, to je da smo mi to pozitivno mišljenje Venecijanske komisije ili saglasnost Venecijanske komisije na ustavne amandmane imali i 2018. godine. Dakle, bez ikakvog problema smo mogli tada da idemo
na referendum. Nismo na kraju krajeva ni pre, ni posle, ni pre imali podršku najvećeg broja organizacija civilnog društva, bez obzira na to što smo, recimo, pre nismo imali podršku relevantnih ekspertskih udruženja kao što je Društvo sudija Srbije, Udruženje tužilaca Srbije, koja je za nas bila izuzetno važna, ali smo posle imali, ali nismo imali organizacija civilnog društva, tako da bez obzira na to mi nismo dobili podršku najvećeg dela organizacija civilnog društva za ustavne amandmane, iako smo imali značajnu podršku i Društva sudija Srbije, Udruženja tužilaca Srbije, koji su rekli da ne mogu da veruju da je prvi put da su dočekali da vide vlast u Srbiji koja želi da se odrekne bilo kakvog uticaja na pravosuđe. Tako da smo na taj način nastavili da radimo dalje. Ali mi nismo išli sa tim pozitivnim mišljenjem Venecijanske komisije 2018. godine, zato što smo želeli da napravimo još jedan napor, da pokušamo da napravimo što veći konsenzus u našem društvu oko tako važnog pitanja kao što su ustavni amandmani, i u nekoj značajnoj meri dobili to. Ali to je ono gde moramo da nastavimo da radimo dalje. Dakle, zakoni, ne samo zakoni i usvajanje zakona, već i dalja njihova implementacija, koja će naravno zahtevati i dalje angažmane naših partnera iz Evropske unije, zbog čega smo i juče promovisali jedan dodatni program podrške Evropske unije, ali i organizacije civilnog društva, da bi konačno i pravili drugačije sudstvo koje je svakako odgovornije prema svojim građanima, koje je svakako transparentnije, koje svakako uliva mnogo više poverenja svojim građanima, ali i privredi, i koje je na svaki način efikasnije. To ponovo nije deo kojim na bilo koji način preterano može da se bavi izvršna vlast. Zbog toga je važno da na tome nastavimo da sarađujemo dalje. Borba protiv korupcije, dakle, mi smo išli sa usvajanjem operativnog plana za borbu protiv korupcije, zato što je u revidiranom akcionom planu za poglavlje 23 bilo je potpuno jasno naznačeno da nakon što istekne ona prethodna strategija, treba da se pravi operativni plan, i mi smo u skladu sa revidiranim akcionim planom kao pouzdan partner u tom smislu išli na operativni plan. Ali onda je Evropska unija malo promenila ponovo svoje zahteve i pravila i rekla je, dobro je što imate operativni plan, ali mi bi svakako ipak želeli strategiju. Nevezano za poglavlje 23 i šta je tu pisalo, u redu, idemo u strategiju. Dakle, napravljena je radna grupa za nacionalnu strategiju za borbu protiv korupcije. Sutra je prvi sastanak te radne grupe. Ta radna grupa treba da bude inkluzivna, dakle, treba naravno da uključuje i organizacije civilnog društva, pre svega u okviru nacionalnog konventa o Evropskoj uniji. Nadam se da je tako, ali ako nije tako, tako će biti. Tako da svakako mi javite to pa da nastavimo da radimo na tome. I tu je plan, dakle to nije obaveza, tu je plan da strategija bude završena do juna 2023. godine. Onda naravno nakon toga je akcioni plan i onda da idemo u punu implementaciju ove strategije. Tako da je to jedna od stvari za koje bi volela da zamolim za pomoć i podršku, pa da pokušamo i da to uradimo zajedno. Treća izuzetno važna stvar, a to je implementacija, puna implementacija medijske strategije, sa kojom kasnimo i preuzimam zaista veliki deo odgovornosti za to. Iz tog rada, to je bio jedan od većih razloga zašto smo odlučili da u okviru ove vlade imamo Ministarstvo za informisanje i telekomunikacije, da informisanje izdvojimo iz Ministarstva kulture, koje na svaki način nije imalo dovoljno kapacitete da na dovoljno brz način implementira strategiju i radi na svim ovim zahtevnim zakonima, tako da će to sada biti primarni fokus i uloga Ministarstva za informisanje i telekomunikacije. Tu radna grupa uključuje sva medijska i novinarska udruženja koje su radile i na medijskoj strategiji i onda na akcionom planu. Ja verujem da ćemo uskoro imati prve nacrte i da krenemo opet i u javne rasprave u tom smislu. Dakle, to je ono što bih ja volila da kandidujem za našu buduću saradnju u mandatu ove vlade. Pored te velike oblasti vladavine prava, druga ogromna oblast, energetika i nova energetska politika Republike Srbije, koja je, čini mi se, zaista od životne važnosti za
za sve nas kao građane i za čitavu našu zemlju, njenu održivost, ali takođe je i direktno povezana sa temom zaštite životne sredine koja je sve važnija, što mislim da je izuzetno dobro i pohvalno. Dakle, sve ono što se tiče nove energetske politike Srbije, zaštite životne sredine, volio bih da nastavimo da diskutujemo u okviru nacionalnog konventa o Evropskoj uniji, da informišemo partneri iz organizacija civilnog društva o tome i da čujemo svakako i vaše kritike, ali ako imate nešto da pohvalite, takođe bi bilo dobro i mislim blagotvorno, ali ako nemate, opet nastavit ćemo dijalog pa idemo dalje. Do tog trenutka kada budemo naišli na prvu pohvalu, što ćemo zajedno, sigurno sam, proslaviti na adekvatan način. Ali, ako mi kažete da je ovaj zakon reakcija na ekološke proteste, onda ja samo mogu da pomislim da je zakon valjda u redu i dobar, zato što ni u jednom trenutku tokom ekoloških protesta mi nismo imali upotrebu sile od strane Ministarstva unutrašnjih poslova. Ni u jednom trenutku. Dakle, tokom ekoloških protesta je u Republici Srbiji bilo dozvoljeno da bilo 50, bilo 100, bilo 1000, bilo 2000 ljudi zatvori međunarodni putni pravac. Bez ikakve upotrebe sile od strane Ministarstva unutrašnjih poslova. Tako da je, ako se pozivate na ekološke proteste, očigledno da Ministarstvo unutrašnjih poslova ne želi ni u kakvoj situaciji da upotrebi silu. Ili da mi gušimo građansku neposlušnost, što takođe ne mogu da razumem i ne mogu da se složim sa vama, obzirom da znamo da opet da je ovde bilo protesta od strane grupe građana koja je brojila 100 građana koji su zatvorili međunarodni putni pravac i ništa se nije desilo, osim toga da smo mi njih pozvali na sastanak i molili da se sklone sa međunarodnog putnog pravca, da ne bi slučajno došlo do bilo kakve upotrebe sile, a ne kamoli prekomerne upotrebe sile. Za razliku od partnera iz Evropske unije, ako pogledate kako je to bila upotreba sile, recimo na protestima i ekološkim protestima, koji su bili recimo slučaj Holandije i poljoprivrednika tamo, ili protesta protiv protivpandemijskih mera, pa kada pogledamo Brisel ili Berlin. Dakle, Belgija, Holandija, Nemačka, imali smo upotrebu vodenih topova, bojeve municije i sve to slično, a onda će oni sada nama da kažu kako mi treba da postupamo u skladu sa našim zakonom o unutrašnjim poslovima, koji ni u jednom trenutku nismo upotrebili silu, šta god da se desilo. Volila bi da vidim kako bi izgledalo u Berlinu, da neko zatvori međunarodni putni pravac i kako bi izgledalo mirni poziv da se raziđu, kao mogu mi i kod mog prijatelja i kolege Betela u Luksemburgu, koji je rekao da možete da protestujete tako što ćete ići u koloni dva po dva i pre nego što dođete na protest će vas sve identifikovati, imati ime i prezime, vašu fotografiju, pa ako neko napravi neki incident, da zna policija odma kako da vas procesuira. Dakle, to je recimo primer iz Luksemburga. Konačno, usaglašavanje sa zajedničkom spoljnom bezbednostnom politikom Evropske unije, i ja da ponovim, mislim da su to važne stvari u našem partnerstvu sa Evropskom unijom. Pod jedan. Tako je. Mi nismo dobili ni izveštaj o skriningu, kao što je Igor rekao, za poglavlje 31 zajednička spoljna i bezbednostna politika. Nisu ga usvojile države članice Evropske unije. Dakle, mi nemamo ni opening benchmarks za ovo poglavlje. Evropska komisija je uputila ovaj izveštaj o skriningu sa molbom i preporukom da se usvoji 2016. godine, pre 6 godina. I danas imate neke države članice Evropske unije koje vam govore da morate da se uskladite, i to ne postepeno, nego odmah, sa zajedničkom spoljnom i bezbednostnom politikom Evropske unije, ali da te iste države članice Evropske unije nisu želele da usvoje ni naš izveštaj u skriningu da bi mogli da dobijemo opening benchmarks. O tome se radi. Dakle, to nije partnerski stav i nije u redu.
I ja molim, konačno i ambasador naravno to zna, ali i svi u Evropskoj komisiji, da te neke stvari opet radimo na partnerski način. Dakle, nismo otvorili poglavlje 31 i konačno i kada otvorimo, tako je, to treba da bude postepeno. I postoji razlog zašto to treba da bude postepeno. I kada postanemo član Evropske unije, onda mora da bude 100%. Mi se nismo uskladili sa velikom većinom zato što je velika većina bila vezana na jedan ili na drugi način za sankcije. Ali, opet kažem, Srbija nije neutralna u ovom. Srbija se uskladila sa svim onim preporukama, deklaracijama, rezolucijama i Evropske unije i Ujedinjenih nacija koji osuđuju agresiju na Ukrajinu. Zato što Srbija u potpunosti poštuje teritorijalni integritet međunarodno priznate države članice Ujedinjenih nacija Ukrajine. I sa svim tim deklaracijama smo se usaglasili. I bili smo među prvim zemljama koje je rekla da neće priznati četiri referenduma koje su raspisane i održane na teritoriji Ukrajine. Dakle, mi nismo neutralni, sa sankcijama se ne slažemo. Ali i Belgija nije usvojila sankcije za dijamante. Mislite da je to u skladu sa vrednostima?